Šiitska publika sinoć je imala priliku, poput onih ljubitelja klasične muzike u velikim gradovima, da uživa u koncertu klavirskog kvarteta Animato iz Novog Sada. Ovaj kvartet postoji već 5 godina, a čine ga Marija Obrenović iz Šapca na klaviru, Teodora Boljanac iz Pančeva na violini, Jovana Milenković iz Ćuprije na violončelu i naša sugrađanka Jelena Mitrović na viole. Mi se znamo sa studija, krenula smo da sviramo na trećoj godini naših studija i od tada to funkcioniše. Šta je šiitska publika imala večeras priliku da čuje? Večeras smo svirali dela kompozitora Richarda Strausa, ceo program je bio u stvari njemu posvećen. To je pomalo neobičajen program jer ne izvodi se često, tako da evo ovo je prvi koncert koji smo izvali sa ovim programom, sledeći će biti u Beogradu 29. juna. Koliko često nastupate na koncertima? Prilično često. Sad ne bih znala tačno da kažem, zavisi od situacije, ali recimo da imamo, da svaka 2 meseca imamo makar jedan koncert. Sljedeći će biti, znači posle Beograda, imamo nastup u Italiji 12. avgusta, tako da se i tome radujemo i za to se spremamo. Da li je ovo tvoj prvi nastup pred šiitskom publikom? Jeste, da. ovo je bio moj prvi nastup pred šiitskom publikom i mislim da je lepo prošlo i hvala svima koji su došli. I ovog puta u svojstvu domaćina bio je Muzej naivne umetnosti Ilijanu Mušidu, koji ima izuzetno dobru saradnju sa manifestacijom Eufonija. I u izložbenom prostoru među slikama Ilije Bašičevića Bosilja ugostio je do sada brojne umetnike iz sveta muzike. Večeras smo čuli prvi koncert zapravo na ovogodišnjoj Eufoniji. Mi se trudimo da festival uvijek bude tako koncipiran da da mogućnost mladim umetnicima da sviraju. Posebno je drago kad je neko učestvuje koji šida, jel, na takvom nekom koncertu kao što je Jelena večeras bila. Sad pravimo jednu pauzu letnju, pa od septembra počinjemo koncertom Jovana Maljokovića. To je neka praksa koju smo uglavnom ustalili na prošlim festivalima, a onda još nekoliko koncerata i predavanja o Milutinu Milankoviću. Odlična posvećenost na sinoćnom koncertu i jedan broj mladih budućih umetnika iz muzičke škole koji nije mogao da uđe u salu i uživa u zvucima novosadskog kvarteta, pokazali su da Šid ima odnegovanu publiku kada je u pitanju klasična muzika.